Dobar dan! Na primjeru zadatka ekskurzija koji smo radili, pokazat ću vam kako možete da poređate određene podatke po nekom zadatom kriterijumu. U ovom slučaju možemo da poređamo spisak učenika prvog 1, recimo po abecednom redu, recimo u rastućem obliku, po prezimenu. Dakle, prvo je potrebno da označimo deo tabele koji želimo da sortiramo. Označit ćemo od A2 do F10. A onda ćemo da iskoristimo ovu ikonicu Sort and Filter, dakle, strelica na dole, i u padajućoj listi možemo odmah da poređamo podatke u rastućem ili u opadajućem obliku, ali ja ću da otvorim dodatni dijalog prozor, da mogu posebno da podesim koju kolonu želim prvenstveno da poređam po nekom kriterijumu. Dakle, ja ću da poređam ceo spisak učenika po prezimenu, dakle po prezimenu u rastućem obliku. I evo, poređala sam ceo spisak učenika. Ovde je B, D, G i tako dalje. V je na kraju zato što je po abecedi V, je tako, na kraju abecede. Filtriranje znači izdvajanje određenog dijela podataka iz tabele po određenom kriterijumu. Dakle, mi možemo sada, recimo, da izdvojimo neke učenike po određenom kriterijumu iz prvog 1. I ja ću ponovo da označim deo tabele od A2 do F10, dakle sve učenike zajedno sa zaglavljem tabele, i iz padajuće liste opet Sort and Filter uključit ću opciju Filter. I sad u ovom trenutku potrebno je da uočite ove male strelice koje se nalaze u donjem desnom uglu svake ćelije u zaglavlju, gde se vidi da mi možemo, recimo, da izdvojimo samo učenike koji imaju određeno prezime ili samo učenike koji imaju određeno ime. Ja ću sada da izdvojim učenike koji su u prvoj uplati imali 100 evra, dakle isključit ću sve i označit ću samo 100 evra, ok. I sada se vidi da sam izdvojila u stvari 3 učenika koji su imali u prvoj uplati 100 evra. Da bih isključila filter, ponovo ću da idem na padajuću listu Sort and Filter i da isključim opciju Filter. Sada ćemo da napravimo grafikon na osnovu podataka iz tabele. Dakle, grafikon je jedan slikoviti grafički prikaz tih naših podataka. Ja ću označiti podatke u tabeli od A2 do F10, dakle uzet ću celu tabelu, cijelo prvo 1, i iz kartice Insert u grupi Charts izabrat ću stubičaste grafikone i izabrat ću konkretno 3D stubičasti grafikon. U drugim verzijama Excela možda će ova opcija drugačije izgledati, ali na istom mestu je, dakle, Insert Charts i izabrat ću ovaj 3D prikaz. Dakle, odmah mi je program napravio jedan grafikon gde se vide imena i prezimena, prva uplata, druga uplata, ukupna uplata, dug, znači svi podaci se vide. Naziv ili naslov grafikona mogu da promenim i da napišem ekskurzija, i na taj način sam dobila jedan kompletan grafikon koji prikazuje celu tabelu. Obično je potrebno napraviti grafikon samo za jedan deo tabele, jedan deo podataka, dakle taj grafički prikaz koji će prikazati samo deo podataka iz tabele, i mi ćemo sada da napravimo jedan grafikon koji će da prikaže prezimena učenika i njihovu prvu i drugu uplatu. Dakle, potrebno je da izaberemo samo te delove tabele. Ja ću da označim deo tabele od A2 do A10, to su mi prezimena. A onda ću, držeći CTRL na tastaturi, taster Control, da dodam kolonu prva uplata zajedno sa zaglavljem, dakle prva uplata, pa ću onda da pustim levi taster miša, a onda ću ponovo da držim taster Control i drugu uplatu. I na taj način vi možete da izaberete više kolona koje želite da prikažete preko grafikona.
Dakle, insert, charts, stubičasti grafikon u 3D obliku i na taj način sam automatski dobila prikaz prve i druge uplate sa prezimenima učenika. Takođe mogu odmah da promenim i naslov tog mog grafikona i na taj način da dobijemo kompletan grafikon. Kada označimo grafikon, dobit ćemo dodatne opcije za uređenje grafikona, dakle možemo da menjamo izgled grafikona, boju grafikona i tako dalje, a takođe možemo da menjamo i raspored podataka na grafikonu. Recimo možemo da podesimo da nam naslov bude na sredini u gornjem delu grafikona, a objašnjenje, odnosno legenda, u desnom delu grafikona. Sada ću ja grafikon da opcijom Cut premestim na novi radni list i tako ću na jednom radnom listu da imam samo tabelu, a na drugom radnom listu da imam samo grafikon. Ukoliko je potrebno da se napravi grafikon učenika po prezimenima gde će se videti samo dug za ekskurziju, tako, tih učenika, naravno, mi ćemo prvo da označimo kolonu gde se vide prezimena, a to je od A2 do A10, a onda ćemo dodati kolonu gde se vidi dug učenika, to je kolona F, od F2 do F10, držeći taster kontrol ili Ctrl, insert, charts, 3D oblik i odmah smo dobili grafikon gde se vidi dug učenika po prezimenima učenika.